Popeye i Alibaba. U rupu nek beže svi, u pohod jezde Alibaba. Čuvaj se mene, u pljačku kad krenem, sa 40 hajduka zli. Banda je moja baš najgora, toliko da znate, ne šalim se ja. Da otimam volim, nikog se ne bojim, strašno sam surov ja, Alibaba. I ženu i decu ja odvešću sad, jer pravi sam gad. U harar sam krenuo i zato se spremi. Sa četom dolazim ja, Alibaba. I ženu i decu ja odvešću sad, jer pravi sam gad, Alibaba. Obalska straža. Imam iznenađenje. Nema testa, nema kruga. Slušajte svi, uzbuna, bandit Alibaba je ponovo krenuo u pohod. Izgleda onuda. Kuda? Kuda? Onuda. Jo, ovo je ozbiljno. Cimbro. Čekaj malo, idem i ja. Nije to za žene. Idem u potragu za banditima. Govori kapetan Heron. Idemo u boj. A da probamo preko puta? Nema ni ovde. Nešto mi je ovo sumnjivo. Možda mu treba servis. Kao da ćemo otići motor. I otišao je. Gde su nove paži, sunca brani? Da bar imam sendvič, ali nema gde da se pojede u hladu. Kakvo razočarenje. Pero, hajde sada. To je samo nevidljiva Fata Morgana što se viđa često u pustinji. Znaš, hajdemo dalje. Pauza. Hajde da uhvatimo zeleni talas. Ali je bila jedna ledena kabeza. Gdje Popaj, čini mi se da je Olivo potpuno otkazala. Oh, samo malo ispravi leđe, Olivo. Tako. Hajde. Olivo, moramo da spasimo žene i djecu od bandita. Izveću vas nekako iz ove pustinje. Idemo kao tek. Voda, najzad. Hajde da te retivilizujem. Pokvasi lice. Kad već kuća časti. Ala prija. Idemo da se raspitamo za bandite. A najpred da svratimo kafanu. Odlično, ja sam gladna. Ajde, gle, ovaj kafana širom otvorena. Gdje nisam osoblje? Ja pitam. Osoblje. I da, osoblje nam treba. Helmer, Helmer. Šta je bilo? Razbio si glavu.
Ne treba mi račun od rešeraja. Ostalo mi je da čitam čitanje, ali ne umem da čitam pisanje. Ali je ovo užasno rukopis. Ko? Slušaj, ovaj kineski je pisan ko španski. Aha, imaš li ti nešto za jelo? Ha? Oh, baš je divan. Baš je divan, ali aldara. Pažnja, pažnja, obaveštenje za sve pustinske gradove. Čuvajte se, u mišu rupu neka beže svi. Da pljačka Juri Alibaba, ali on se ne krije. Već sav narod bije. Sa četiraška duga s njim, sa žene i djecu, strpite se sad. Njih će odvesti taj pravi gad, u harac je krenuo. Nek sve bude spremno, sa četom sad dolazi on. Alibaba! Čajki krv su njegov znak, kud kod prođe on. Alibaba! Kud prođe on, tu nastaje zlo. Najgori razbornik je on, taj tako Alibaba! Sakrivaj se narode, sakrivaj se, sakrivaj! Alibaba, Alibaba! Čeliki krv su njegov znak, kud god prođe on. Alibaba, kud prođe on tu, nastaje zlo, najgori razbornik je on. Alibaba! Alibaba! Kad mirno je sve! Kad mirno je sve, ja posem strah i odjurim tag. Biće vam mi jasno i to kažem glasno, da gadam sam razvojnik ja. To znači on sa njegovi 40 hajduka, tako znači. Adam! Adam! Opet bez klope, možda je opet Fata Morgana.